Zdravo, ja sam Luka. Ja sam Ognjen. A ja Agor. A vi gledate animiranu seriju U mrsovu gradu. Ej, sad ću da kucam. Ajde, ajde. Šta kucaš, bre? Nemoj. Ujebote, šta se desilo gore? Nemam pojma, ne znam. A Luka? Jel pobego? Ne bre, debeli go vuku u stan. Ne seri, brate. Pa šta ćemo sad? Da zovemo policiju ili? Ma ne, treba mi da ga spasemo, kao u nekom akcijnom filmu. Mnogo gledaš Discovery. Ajmo bro odavde da smišljamo plan. Ajde. A dobre. Šta se daneš koje pičke materi? Što me zarobi majmun? Zato što si ti mračni vratar koji ljudima stavlja čini na vrata. Si normalan? Već 20 godina mi niko nije došao zbog tebe i tvojih čini. To je zato što si debela pijana svinja. Ajmo sad u kuću da smišljamo plan. To je to? Idemo. Ajmo ne, ajmo u pekaru planet. Ma ne bre, žurim. O, pivo! Da! Gde si, majmune? Šta je bilo zajebeno? Ubili smo ga. Ajde sad zovemo policiju. U redu. Ajde sad ti sa mnom u zatvor, pička ti materina debeli. Znate šta, naučio sam nešto danas. Neće više kucati na vrata nepoznatih ljudi, ima svakakvih manijaka. Koji su gori od ovog, ma boli im bre kurac, neću ja da rizikujem. Sjebe, neće više da zvoni. Eee, tako je Luka. Čuo sam da zgrada preko puta ima interfon. Prvi zvonim. Dobar dan, gospodine, ja... Šta kucaš, bre? Daaa!